Iako postoji onaj izazov 12 knjiga, 12 meseci, ja u principu ove godine već imam neku TBR listu. Želela sam da u ovom videu podelim sa vama još nekoliko knjiga koje bih voljela da pročitam pre kraja ove godine. Ako je to nešto što vas zanima, onda vas pozivam da ostanete sa mnom do kraja videa. Verovali ili ne, još nešto više od 6 meseci i kraj godine, nerealno mi je koliko vreme brzo leti i ja sam želela da pored onih pomenutih knjiga ubacim ovde još neke, zato što ću sebi da napravim neku vrstu smernice i da konačno neke knjige koje su recimo dugo stajale na mojoj polici, nepročitanoj, budu pročitane pre kraja godine. Iako, naravno, ja kupujem knjige koje bih voljela da pročitam i tu na polici imam još mnogo knjiga koje bih voljela da pročitam, ipak su se neke malo su se popele na vrh te lestvice i ja želim pre svega ovo da čitam što pre. Tako da, hajde da počnem da vam pokazujem koje su to knjige i zbog čega je to tako. Između ostalog, tu se nalazi nastavak jednog serijala koji ja trenutno čitam, a radi se o serijalu o Hajduku, knjige su dakle namenjene deci. Nedavno sam vam snimala vlog u kome sam snimala, odnosno čitala knjigu, to je bio 6. deo, dakle 6. nastavak, a naravno sledeće što bih voljela pročitam je 7. nastavak u ovom serijalu, a to je Hajduk ostaje Hajduk. I ovo je nešto o čemu posebno se radujem svakoj ovoj knjizi, ali hajde da ovo posebno istaknem zato što bih voljela da pre nego što zaboravim šta se desilo u toj knjizi Hajduk čuva domovinu, voljela bih da vidim šta se dalje odigrava i ona scena s kraja tog 6. dela da vidim da li će se odigrati ovde. Potom je tu, gde je 7. tu i 8. deo, Hajduk u 4 slike. Ovo je, mislim, posljednja knjiga koja je izašla u Laguni. Nisam, priznajem, ispratila da li je i 9. nastavak izašao u skorije vreme. Bukvalno ne znam kad sam posljednji put išla od knjižare, ali to će se promeniti za koji dan. Tako da, ovo je naredna knjiga koju jedva čekam i ne znam, deluje mi na ovoj ilustraciji da je Hajduk malo ostario, ali ne znam šta će da se dešava tu i ne znam uopšte o čemu se radi. Potom je tu knjiga domaćeg autora, knjiga koju sam dobila za rođendan od Milice i radi se o Dragoslavu Mihajloviću, odnosno knjizi Kad su cvetale tikve. Ovo mi se posebno, ja ne znam više da govorim, posebno se radujem, ali kada sam dobila ovu knjigu, pokušala sam da evociram uspomene, da li postoji neko sećanje. Znam kako se zove glavni lik, znam otprilike šta se dešava, ali ne mogu da se setim da li smo mi u školi imali ovo kao obaveznu lektiru i čitala sam celu knjigu, ili smo pak imali neki odlomak pa smo diskutovali samo o tom nekom odlomku i gde mi je to bilo dovoljno da iz tog odlomka da zaključimo o čemu se ovde radi. Tako da mi je ova Milica poklonila za rođendan i eto, to je jedna od knjiga koji se radujem. Ok, prestaću. Par dana pre selidbe, ova knjiga stiže na moju adresu. Radi se o knjizi Graničar, Ognjen Krnjaja je napisao i knjiga se automatski seli zajedno sa mnom, zato što sam bukvalno u onu kutiju gde sam pakovala knjige stavila i ovu, u nadi da ću to čitati u skorije vreme. Onda se desilo to, smo mi došli ovde, da sam ja ovde knjige na ove iza police rasporedila i da se ova knjiga nekako zagubila, odnosno, ne znam, nije ovako kako stoji sa strane, nije nešto specijalno obimna i ima ovu neku boju sivu ili kakvu već. I onda sam potpuno smetnula sa uma i sve kao sada ću i odlažem stalno i zaboravljam i sada sam malo bolje pogledala police kada sam htela da vidim šta ja to želim silno da pročitam pre kraja godine, između ostalog tu je i ova knjiga, tako da se radujem da vam pričam, odnosno prvo i pre svega da čitam nešto što je možda potpuno novo i drugačije za mene, a onda i da vam pričam o toj knjizi, da li u čitalačkom vlogu ili ovako u nekom videu, to ću da razmislim i da smislim kasnije. Zatim knjiga Dušana Kovačevića, Drame 3. Ovu knjigu sam kupila pre svega zbog Sabirnog centra, ali tu su još neke drame. Postoji Generalna proba samoubistva, Život u tesnim cipelama i Kumovi. Ovo su drame 3. Ja mislim da ja kod kuće imam drame 1. Mislim da sam 2 preskočila, odnosno da nisam htela da kupim u tom trenutku, jer nije bilo ništa meni poznato, a ovde je, dakle, doduše samo Sabirni centar, ovo drugo
možda malo, ali Srebrni centar, gledala sam film i to je zanimljivo da taj film, kada sam bila mala, gledala sam ga toliko puta, ali svaki put uhvatim samo po nekoliko scena i onako sklapam kockice, ne shvatam celu poentu, nije mi u potpunosti zanimljivo, zato što sam im bila mlađa. I onda pre jedno 2-3 godine, ne znam kada tačno, sam se zadesila u pravo vreme, na pravom mestu, kada je film konačno počeo od početka i sedela sam do kraja i gledala i fantastičan je, ima toliko humorističkih momenata, ali i nekih tragičkih, tako da ovo je jedno štivo koje jedva čekam da čitam, da vidim, zanima me jako kako su ove reči pretočene u film. Da, pretpostavljam da je prvo napisano pa tek rađen film i eto, radujem se, znači, nemojte me pratiti nakon ovog. Dakle, Dušan Kovačević i njegove drame su meni izuzetno zanimljive, čitala sam jednu knjigu Ja to tamo pevam, ako nisam nešto pobrkala, i meni se to isto dopalo, zato što smo imali nekako uvid malo u neka dešavanja, u to kako je pisao neke pesme za određene komade i sve tome slično i baš je zanimljivo. Potom knjiga koju je Nikola pročitao nedavno i rekao mi obavezno da čitam, a ja ovo pa ne znam koliko dugo planiram i koliko dugo, mislim da čak i prošle godine, na početku godine, kada sam pričala o knjigama koje ću čitati 2021. Mislim da sam ova knjiga tu našla i još uvijek je nisam pročitala, pa me Nikola malo onako poterao da požurim zato što se njemu dopala. Dakle, zašto se niste ubili? Viktor Frankl. I tanucna je i znam da mi neće oduzeti puno vremena, a da mogu svašta nešto lepo i zanimljivo da izvučem i možda tužno da pročitam, ne znam. U poslednje vreme se onako malo više sam zapravo i čitala po internetu o ovoj knjizi i onda vidim da tu svašta nešto ima da se pročita, iako je tanucno. Tako da, eto, to je nešto što je Nikola čitao i što je rekao obavezno da požurim i nadam se da ću ga poslušati, odnosno voljela bih da pročitam ovo pre kraja godine. Ne mogu da kažem obavezno, ali onako. Ja sad gledam ovde, verovali vi ili ne, ja sam od svih ovih knjiga ponajviše izabrala domaće autore. Dakle, ja koja inače sam počela celu ovu priču i najviše ste kod mene mogli videti neke savremene strane autore i savremenu tu književnost i sad odjednom, mislim možda i odjednom, ali eto sad mi je izuzetno zanimljivo što vidim ovo, da sam ipak odabrala da jedva čekam da pročitam neke domaće autore. Sada, potpuno se kosi sa tim što sam upravo rekla. Jedna knjiga koja mi stoji dugo na policama i koju sam isto spomenula od prošle godine da želim da je pročitam, ali se to nije desilo jer sam čekala neki specijalan trenutak, ali ga više neću čekati. Radi se o knjizi Male žene, dobre supruge, jedan klasik, ovo Lagunino izdanje koje je divno, mada mi se mnogo više dopada ono izdanje koje je uradila Odiseja. I to sam rekla u svakom videu kada pomenem ovu knjigu, spomenem i to i svaki put se ono kao nadam da će mi neko kupiti to, da ne kupim ja sebi identičnu knjigu, čisto onako da imam, da mi bude, prosto da budu lepe korice na policama. Tako da, eto, to je nešto naredno što bih volela, jer, kažem, predugo stoji na polici i prošle godine sam rekla da želim i zaista sam čula toliko lepih komentara na ovo i ovo je zaista jedan klasik koji manje više svi obožavaju i, eto, ne znam šta čekam do sada, tako da 2022. godina ovo mora da bude označeno na onom Goodreadsu i na listi, odnosno ne na listi, nego da bude na onoj polici sa pročitanim knjigama. I poslednja knjiga, ali što se kaže ne i najmanje važna, da li ste mislili da će biti nešto drugo, Miodrag Majić i Ostrvo pelikana. I ovo isto, hvat me ne izdrž, i onda to namerno držim dugo na polici kako bih mogla sa posebnim uživanjem da se fokusiram na ovu knjigu, ali ovo je nešto, odnosno Deca zla, koju sam čitala prošle godine sa Milicom. Obe smo se oduševile, je li to bila prošle godine? Ja mislim da jeste, 2021. Ostavit ću vam link do tog čitalačkog vloga. Majić mi se izuzetno dopada kako piše, a pritom nije pisac nego je sudija, i dopada mi se kako je realno stanje doveo, prosto nam je prikazao, malo lepše napisao, ali s jednakim užasom čitam i razmišljam kakvi se užasi tamo negde, zapravo ovog puta ne ni tamo negde, nego vrlo blizu nas dešavaju. Ne znam o čemu se ovde tačno radi, više njih je reklo da kada upoređuju knjigu Deca zla i Ostrvo pelikana, da su više oduševljeni ovom pričom, tako da je to onako još jedan plus i moje očekivanje apsolutno raste, što možda nije okej,
ali ne sumnjam da će ovo biti prava stvar i da će ovo biti, neću da kažem bolje od Dece zla, prosto možda se većini dopada ovo zato što im je takav ukus. Možda će meni i dalje ostati knjiga Deca zla onako pri srcu, ali eto, ovo konačno mora biti pročitano ove godine i to ću čak da vidim da li je Milica možda zainteresovana, čitamo zajedno, da bude onako kao što smo čitale Decu zla. Eto, to su neke knjižice koje bih ja voljela da pročitam pre kraja godine, kojima se apsolutno radujem, da, to sam rekla verovatno 500 puta. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ja bih voljela da mi pišete da li ste vi odustali od tih nekih TBR lista. Mislim, ja sam ovo sada napravila, ali ko zna šta će biti sa tim, samo eto nekako hoću sebi da dam smernicu, jer sam toliko puta obećavala unazad da ću vam pričati o ovim knjigama, pa bih voljela to konačno između ostalog da ispunim. Pišite da li ste vi odustali od planova ili ipak imate nešto onako zapisano, makar okvirno, šta biste voleli da pročitate do kraja godine. To bi bilo to. Ja se nadam da vam se video svideo i da ste imali onako, da ste stekli uvid recimo u neke naredne videe koji slede, zato što će tu biti nekih čitalačkih vlogova, bit će nekih priča upravo o ovim knjigama, tako da pretpostavljam da ovdje ima svašta nešto zanimljivo i vama, nekako se nadam. Možda ste vi nešto čitali, pišite mi utiske ako jeste. Recite mi da li nešto od ovoga specijalno moram da uzmem prvo i da čitam, zato što trenutno čitam 2 knjige, ali kada to završim, postoji velika verovatnoća da će da se desi nešto odavde. Prijavite se na kanal ako ne želite da propustite neke naredne videe i ja se nadam da se vidimo vrlo uskoro, već u nekom sledećem videu koji će biti za par dana. Do tada vas pozdravljam. Ćao!